Ja sam protiv izgradnje mini hidrocentrala u zaštićenim dobrima. Ministar zaštite životne sredine Goran Trivan kaže i da svaka mini hidrocentrala narušava životnu sredinu. Deo onoga što je započeto, verovatno neće moći da se prekine. Dakle, mislim da one koji su počeli izgradnje. Ali onaj drugi deo koji nije započeo izgradnje, mi ćemo se potruditi da nađemo način da i njima pomognemo i državi na taj način. Ali greška je napravljena jako davno, onda kada je dozvoljeno da se u zaštićenim područjima grade mini hidrocentrale, ne postoji mini hidrocentrala koja ne narušava životnu sredinu. Tačka. To je stav Ministarstva ekologije, to je moj lični profesionalni stav i tako će biti. Trivan je rekao i da je nedavno doneta odluka o ponavljanju postupka za davanje saglasnosti za izgradnju mini hidrocentrala u Pakleštici. Mi smo povukli potpis, ja sam povukao svoj potpis, onda kada je to potpisano to je bila greška, zato što nismo dobili tačne informacije, neko se nije bavio svojim poslom kako treba, te smo utvrdili među vremenu da na području dotične potencijalne mini hidrocentrale koje se neće dogoditi, postoje najmanje dve strogo zaštićene prirodne vrste, pošto to nije bilo u papirima na vreme, onda je naravno zbog toga pala čitavi uslovi, procena i tako dalje, i to sad mora nanovo da se radi, a nanovo će biti drugačija situacija. U ovoj priči lokalne samouprave se nalaze između Čekića i Nakovnja, rekao je Trivan. Lokalna samouprava se držala propisa koji su bili pozitivni propisi u to vreme ovde, ali ono što je problem u čitavoj priči to je da u delu ovih situacija nisu ispoštovani svi koraci koji su trebali da budu ispoštovani, naročito nije utvrđivano tačno stanje prirode i prirodnih vrsta na terenu. Dakle, moramo se baviti onim što je suština, a to je da li mi nešto hoćemo da narušimo ili nećemo da narušimo. Lokalna samouprava će biti između interesa oni koji to hoće da grade, s druge strane civilni sektor i na trećoj strani ministarstvo, dakle vlada i propisi koji vladaju. Ali ono što imate kao problem ovde to je da imate nesaglasje između lokalnog prostornog plana i planova koji važe na nivou Republike. Time ćemo se mi pozabaviti u ministarstvu, da to dovedemo u red, onda lokalne samouprave ne bi bile ni tamo ni ovamo. Nisam siguran da baš na lokalnom samoupravu treba toliko bacati drvlje i kamenje. Ona je radila ono što je u tom trenutku bilo, da kažem, pozitivno, bez obzira što ja s druge strane kritikujem da je važnije voditi račun onome što zapravo jesu naši prirodni uslovi, nego voditi račun o svakom aktu koji jeste ili nije u skladu sa onim što mislimo da treba biti. U prostornom planu Stare planine i u prostornom planu Pirota postoje lokacije za potencijalne hidrocentrale. Da li će se one desiti ili ne, zavisi pre svega od mišljenja nadležnih institucija. Znači, nadležne institucije kao što su Zavod za zaštitu prirode, Vodoprivreda, Elektroprivreda, svi trebaju da daju prethodno pozitivno mišljenje da bi se one desile. Znači, mi na tom ne utičemo. Vasić kaže da dozvole za izgradnju mini hidrocentrala izdaje ministarstvo.